компания Aptiv Packard ДЕО Лесковац инвестираше на području града Лесковца износ от 25 милиона евра у изградни новог погона за производни автомобилски опреми и творичи најмени 2000 нових радних места. Локација предметна се налази у северно индустријској зони на локацији зелене зоне, а заклучком Владе Републике Србије од 28.6.2018 године град Лесковац је добио предходну сегласност за отуђење напред наведене парцеле. Cube Media.